koja je to divota od kolača. Kad jedete ovaj kolač, ja bar imam takav utisak kao da jedem onaj bakin rolat sa džemom, najjednostavniji koji pravimo jako često svoje deci. Ja se nadam da ćete da probate po ovom receptu, stvarno je savršen, premekan je. Za ovaj predivan starinski kolač trebaju nam 4 jaja, ali ću prvo da odvojim belanca od žumanca. Puno je kolač lepši ukoliko prvo odvojimo belanca i umutimo penasto sa šećerom. Mutit ću mikserom i postepeno ću da dodajem 120 grama šećera. Ovdje dodajem žumanca. Dvesta mililitra jogurta. Ovdje ima 200 mililitra ulja. Jedan vanilin šećer, to je oko 10 grama. Sad ćemo to lepo da umutimo pa ćemo da dodajemo brašno. 10 punih kašika brašna i stavit ću 1 kesicu praška za pecivo. Evo gustina koja treba da bude, znači baš je rijetko da pada sa kašike. Ja koristim pleh dimenzije 33 x 23, stavila malo ulja i brašna. I sad je potrebno da izlijemo samo pola ove smese. Otprilike sipam pola, onako u tankom sloju. Svakako ima ovdje prašak za pecivo i to će da naraste. Možete vi da koristite i manju dimenziju pleha ukoliko hoćete da vam kolač bude deblji, ali nema potrebe. Ovo je nešto kao lenja pita i treba da bude tanje. Sad nosimo u zagrejanu rernu na 180 stepeni, samo par minuta da uhvati koricu, a onda ćemo da izvadimo iz rerne. Evo, samo blago da uhvati koricu, da možemo da premažemo sa džemom. Ja ću da koristim domaći džem od šljiva i treba nam 4-5 punih kašika da stavimo preko. Možete vi po želji džem koji vi volite, ali eto, sa domaćim džemom od šljiva su pravile naše bake. I nekako nam je najukusniji ovaj džem, pogotovo kad pravimo ove starinske kolače, bar meni, kao vanilice, kao bilo koji drugi kolač. Ružice sa džemom, uvek koristim domaći džem od šljiva. To mi je ostalo od deteta i to mi je najslađe. Možete da stavite šaku oraha preko, bit će još lepši. Ja ovog puta neću, želim da dobijem baš pravi domaći kolač, bez ukrašavanja i bez dodatka. Sad preostalo testo sipamo polako preko. U tankom sloju lepo svud stavimo pomalo. Lepo ćemo to da rasporedimo. Isto tako nema potrebe da ima mnogo testa, jer ćemo to svakako da pečemo sad i to će da naraste. Evo, taman dovoljno testa. Lepo izravnamo, malo protresemo tepsiju, pleh i vraćamo u rernu na nekih 20-25 minuta, isto na 180 stepeni. Evo, kolač je pečen. Tako je mekan. Pogledajte vi ovo kao sunđer. Pekla sam 25 minuta na 180, ali sam stavila foliju čim je dobio ovako zlatno-žutu boju, da se malo prohladi, a onda ćemo da isečemo. Evo, kolač se prohladio, sad je potrebno samo malo prah šećera preko. Tako je mekan, stvarno kao sunđer. Fil možemo da stavljamo po želji ono što volimo, ali sa džemom, verujte, to je onako pravi, stari, stvarno pogledajte kao sunđer.
Kad nemamo ideju šta bismo nešto slatko za svoju porodicu, ovo je stvarno jeftino i brzo i zašto da ne i za naše prijatelje, stvarno savršen kolač. Evo sad možete da vidite koja je to divota od kolača. Kad jedete ovaj kolač, ja bar imam takav utisak kao da jedem onaj bakin rolat sa džemom, najjednostavniji koji pravimo jako često svoje deci. Ja se nadam da ćete da probate po ovom receptu, stvarno je savršen, premekan je. Možete malo da stavite i koricu limuna, to će da da stvarno poseban ukus, ali ja volim ovako najjednostavnije, što naše bake kažu, najprostije. To je za mene najljepši kolač i ovo stvarno nema cenu. Obavezno probajte i pišite mi u komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.